Dolazimo u Osaku, grad neonskih svetala i neverovatne hrane. Smeštaj nam je u samom centru, u Osaka Nambi. Osaka zamak je značajan jer je bio ključna tačka ujedinjenja Japana krajem 16. veka, koji je sagradio moćni vojskovođa Toyotomi Hideyoshi. Predstavlja simbol vojničke moći i političke ambicije tog doba, a danas je jedan od najvažnijih istorijskih spomenika u Japanu. Unutra se nalazi interaktivni muzej sa oklopima, maketama bitaka i panoramskim liftom koji vodi do vrha kule, odakle se pruža pogled na moderni grad u kontrastu sa tradicijom. U proleće, park oko zamka postaje jedno od najlepših mesta za hanami, posmatranje cvetanja trešanja. Shinsekai je šarena i nostalgična četvrt Osake, prepuna neonskih svetala, starinskih restorana i mirisa ulične hrane. Tu smo probale kushikatsu, pržene štapiće sa mesom i povrćem, hrskave spolja, sočne iznutra, koje služu uz poseban sos u koji nije dozvoljeno duplo umakanje. Glavna atrakcija je Tsutenkaku kula, iz koje kreće metalni tobogan koji smo isprobali. Nismo se penjali na vidikovac, ali spuštanje niz tobogan je bilo brzo, zabavno i potpuno neočekivano usred ovakvog ambijenta. Shinsekai spaja duh stare Osake sa neobičnim i zabavnim detaljima. Ovo je pravo mesto za drugačiju vrstu avanture. Shinsaibashi je glavna trgovačka ulica Osake, prepuna butika, robnih kuća i kafića, idealna za šoping i uživanje u gradskom životu. Nismo uspeli da rezervišemo Pokemon kafe ni za Tokio ni za Osaku, pa kada smo naišli na ovaj kafe, odlučili smo da pokušamo da uđemo. Pridružili smo se redu za one bez rezervacije i strpljivo sačekale svoj red. Unutra smo uživali u palačinkama u obliku Pokemona i osvežavajućim šejkovima. Hrana je bila ukusna, a atmosfera vesela i puna Pokemon duha. Poseban performans sa maskotom dodatno je razveselio sve prisutne. Ako postoji mesto koje nikad ne spava, to je Dotonbori. A njegov najpoznatiji simbol, Gliko trkač, nije samo reklama, već priča o istrajnosti koja traje skoro ceo vek. Postavljen još 1935. Ovaj sportista simbolizuje energiju koju dobiješ iz jednog karamel bombona. Danas je već u 6. verziji, digitalan, sa sezonskim pozadinama, ali i dalje stoji uspravno, u pobedničkoj pozi, dok milioni imitiraju njegov pokret i fotkaju se ispod. Oko njega, džinovski mehanički rak iz 60-ih i dalje pomera noge, baš kao i energija ovog kraja koja nikada ne miruje. U Dotonboriju je sve moguće. Od Don Quixote prodavnice sa panoramskim točkom usred zgrade, do uličnih tezgi gde se pred vašim očima priprema takoyaki, izmišljen upravo ovde davne 1935. godine. Čuvene kuglice sa hobotnicom prže se u specijalnim kalupima. Ulične svetiljke vode do skrivenih izakaja i Yokocho aleja, malih barova gde se okupljaju ljudi, uz sake, smeh i priče koje traju kasno u noć. Ulaziš u mali izakaja bar, gde ne znaju engleski, ali se trude da ti objasne i ako im se svidiš, časte te piće. Osakaški kajukan, jedan je od najvećih akvarijuma na svetu. Nije samo dom mnoštvu morskih stvorenja. Tu je jedna riba koja tiho pokazuje šta znači istinski mir. I nije to ni ajkula ni raža, već ogromna kitajkula koja neumorno kruži u rezervoaru koji se proteže kroz 8 nivoa zgrade. Satima pliva,
bez pauze, bez odmora. Jedan zaposleni je rekao da ova ajkula prepliva više kilometara dnevno nego što ljudi prosečno pređu za 3 dana. I onda shvatiš, ona nema cilj, nema odredište. Njena priroda je pokret, a njen mir je u tome što nikad nestaje. A da bi se održavala u tom stalnom kruženju, rezervoar ima specijalne struje vode koje je usmeravaju, kao da pliva na pokretnoj traci. Kajukan je impresivan i po tome što u svom ogromnom rezervoaru drži čak 5 miliona litara vode, dovoljno da napuni oko 70 olimpijskih bazena. Zbog te veličine, temperatura i kvalitet vode se pažljivo kontrolišu, kako bi svi morski stanovnici imali idealne uslove, baš kao u prirodi. Jedan dan, 158 zemalja. I ja, u obući, koja je već kapitulirala kod paviljona Bruneije. Osaka Expo 2025. je sve osim običnog sajma. To je svet u minijaturi, spakovan u par kilometara, gde svaka zemlja pokušava da ti u 5 minuta pokaže ko je, šta je i zašto baš nju da zapamtiš. I onda krećeš, paviljon po paviljon. Thank you. U paviljonu Filipina, osim digitalnih igrica i selfija, ljudi koji rade tamo su nasmejani i prijatni, pa prostor deluje opušteno i veselo. Zato, iako si zapravo u velikoj izložbenoj hali, osjećaš se kao da si na pravoj toploj plaži, a ne u zatvorenom prostoru. Oduševili su se kad su čuli da smo iz Srbije, jer su znali za naše bogato kulturno nasleđe i bili su radoznali da čuju više o nama. Posle Filipina stižemo na Bliski istok, gde nas dočekuju veseli Arapi koji pevaju i igraju. U paviljonu Amerike čekali smo više od sat vremena da bismo ušli, a red je bio neverovatno spor. Kada smo konačno ušli, očekivali smo impresivno iskustvo, ali ostali smo razočarani jer je sadržaj bio skroman i bez posebnog wow efekta. Ovde doživiš simulaciju lansiranja rakete, kao da zaista putuješ od zemlje do meseca, kroz virtuelno iskustvo. Na kraju ture dozvoljavaju ti da fotografišeš pravi kamen sa meseca. Jedinstven eksponat koji je donet sa misije Apollo 17. Htele smo da posetimo paviljon Japana i Gundam paviljon, ali za njih je rezervacija bila neophodna. Tako je i za još nekoliko zemalja. Bez unapred zakazanog termina, ulazak jednostavno nije moguć. Paviljon Srbije na Expo 2025 donosi spoj tradicije i inovacije, kroz interaktivne prikaze prirode, kulture i malih ideja koje menjaju svet. Posetioci hvale autentičnost i toplinu prostora, ističući kako poruka svet se menja od malih ideja, ostavlja snažan utisak i podsjeća na važnost zajedništva i kreativnosti. Komšije sa Balkana imaju prirodu u VR-u. Hrvati ti pokažu temperaturu sobom kroz koju hodaš. Za paviljon Kambodže sam imala očekivanja i ne samo da ih je ispunio, već ih je nadmašio. Pomoću VR naočara putuješ kroz njihove pejzaže, a svaki detalj odiše autentičnošću i pažljivo osmišljenom prezentacijom. U Južnoj Koreji ulaziš u govornicu, a u sledećoj sobi kvadrat. Stanem i čujem sopstvene reči, kao i eha hiljade posetilaca pre mene. A onda Indonezija. Aplauz čim kročiš. Zvezda dana, a bez da si snimio jedan story. Indonezijski paviljon podsjeća na brod i impresivno prikazuje tropsku prašumu i kulturu, ostavljajući snažan i autentičan utisak na posetioce. Francuski paviljon, nazvan Pozorište prirode,
Vodi posetioce kroz multisenzorno iskustvo povezano sa različitim ekosistemima Francuske, ističući održivost i sklad čoveka i prirode. Njegova inovativna arhitektura i edukativni sadržaji ostavljaju snažan utisak. Expo 2025 nije samo o budućnosti tehnologije. To je priča o potrebi da ljudi ispričaju kosu i o tvojoj volji da sve to vidiš. Možda ne uspeš da obiđeš sve, ali ako si otišao sa osjećajem da si makar na kratko proputovao svet, uspeo si. A to se ne meri u broju paviljona, već u utiscima koje doživiš. Putovanje u Japan nije za one koji vole da sve ide lako, naročito kada je u pitanju kupovina karata za vozove i tematske parkove. Kupovina karata za Shinkansen je prava avantura. Moraš birati vagon, pravila za prtljak, pa čak i da li želiš prostor za prtljak iza ili ispred sedišta, ili sekcija između vagona koja se često koristi za odlaganje stvari ili stajanje. Pored karti za voz, često ti treba i posebna karta za ulazak na stanicu. Kada stigneš do Univerzal studija, moraš imati osnovnu kartu za jedan dan i ekspres pas za brži ulazak na atrakcije, ali ni on ne garantuje da nećeš čekati satima. Karte za Nintendo World su još zahtevnije. Zbog ogromne potražnje, najbolje ih je kupiti najmanje 2 meseca ranije, jer ulaz možeš imati samo u tačno određeno vreme. Mi smo, na primjer, uspeli da dobijemo termin tek posle 17 časova, a kupovali smo karte mesec dana unapred. U Univerzal studiju u Osaki možeš da doživiš sve. Od čarobnog sveta Harry Pottera i Super Nintendo avantura, do parka iz doba Jure, sveta Ajkula, Minjona, Spidermana i adrenalinskih roller coastera poput letećeg dinosaurusa i hollywoodskog sna. Tu su i nezaboravni show programi, poput Water World predstave, kao i zone posvećene likovima poput Elma, Hello Kitty i drugim crtanim junacima, što ovaj park čini zabavom za sve generacije. Kada smo konačno ušli u Super Nintendo World, osjećaj je bio mnogo više od običnog tematskog parka. Kao da si uronjen u samu video igru, šarenilo boja, poznati likovi, zvuci i muzika iz Nintendo klasika svuda oko tebe. Sve je pažljivo dizajnirano da te vrati u detinjstvo, ali i da ti pruži potpuno novo iskustvo. Interaktivni detalji, poput igara koje možeš da igraš koristeći specijalne narukvice, i vožnje koje su spoj avanture i tehnologije, ostavili su nas bez daha. Iako smo koristili ekspres pas za brži ulazak na neke atrakcije, čekanje i dalje moglo trajati i do sat vremena, što pokazuje koliko je popularno mesto. Osjećaj zajedništva sa ostalim fanovima, uzbuđenje koje raste sa svakim korakom. Sve je to deo magije koja ti ostaje urezana zauvek. U svetu parka, iz doba Jure, vozili smo se čamcem kroz džunglu punu dinosaurusa, a na kraju doživele uzbudljiv pad sa vodopada koji nas je delimično skvasio dok smo imale pasoše u torbicama. Kad smo ušli u Three Broomsticks, restoran u svetu Harrya Pottera, odmah nas je obuzela ta prava hogwartska atmosfera, drvene grede, kamenje, baklje na zidovima, kao da si zakoračio pravo u film. Iako je bilo puno ljudi, osoblje je bilo toliko ljubazno i organizovano da smo brzo našli mesto. Naravno, morali smo da probamo čuveni obrok Great Feast, tanjer prepun pečenih pilećih bataka, rebaraca, kukuruza i krompira. Tu je bila i shepherd's pie, topli kremasti pire krompir sa začinjenim mesom i sirom, kao iz domaće kuhinje. Iskreno, hrana je ukusna, ali cene su kao i u svakom tematskom parku malo više.
Zato ti savjetujem da ručak planiraš malo ranije ili kasnije, da ne čekaš u redovima i da uživaš u svakom zalogaju. Universal Studio u Japanu jeste čarobno mesto puno nezaboravnih atrakcija, ali zahteva puno strpljenja, planiranja i spremnosti na gužvu. Iz Osake smo uzele Shinkansen do Hirošime, s planom da istog dana odemo i vratimo se. I htjele smo da kupimo onaj popularni obrok u kutiji u obliku voza, koji se često viđa na društvenim mrežama. Dobijete ga ako putujete u zelenim vagonima Shinkansena ili ga možete sami kupiti na većim železničkim stanicama. Kada smo stigli u Hirošimu, odmah smo krenule ka trajektu za Mijađimu, bez mnogo zadržavanja u gradu. Zamisli mesto gde se sveta kapija izdiže iz mora, kao da prkosi zakonima fizike. To je tori kapije na ostrvu Mijađima, jedan od najsvetijih i najfotografisanijih prizora u Japanu. Ova kapija, stara više od 140 godina, stoji u vodi bez temelja. Drže je samo njena sopstvena težina i vešto izrađen balans. Tokom tajfuna, zemljotresa i ratova nije pala. Baš kao i ljudi koji žive na ovom ostrvu. Vekovima su čuvali prirodu, poštovali jelene koji slobodno šetaju i gradili hramove uz planinu Misen, iako znaju da im more može uzeti sve. Mijađima te očara već pri pogledu na tori kapiju koja pluta na vodi. Ali pravi mir pronađeš kada se žičarom popneš na planinu Misen. Nakon kratke šetnje kroz borovu šumu stižeš do Vidikovca, za kojeg se Japansko more prostire u nedogled. Na vrhu se nalazi znak koji upozorava na prisustvo otrovnih japanskih zmija mamuši i azijskih divljih pčela koje mogu biti agresivne na planini Misen. Budite svesni da su na putu do vrha dve žičare, koje se nadovezuju jedna na drugu, ali gužva je uglavnom na prvoj žičari, bez obzira da li imate kartu ili ne. Mi smo čekali u proseku oko 30 minuta u jednom smeru. Hirošima nije samo grad. To je simbol neuništive ljudske volje i snage da se ide dalje, čak i kada izgleda da je sve izgubljeno. U njenom srcu nalazi se Park mira, prostrani zeleni prostor sa spomenicima, tišinom i cvećem, gde se prošlost ne zaboravlja, ali ni ne ponavlja. Tu je i muzej atomske bombe, koji ne optužuje, već edukuje i opominje. Godine 1945. Hirošima je postala prvi grad na svetu pogođen atomskom bombom. U samo nekoliko sekundi nestale su čitave četvrti, a hiljade života je ugašeno u tišini nuklearne eksplozije. Grad je legao u ruševine. Dim, pepeo i tišina obavili su mesto koje je do juče vrvelo od života. Ali Hirošima nije potonula, nije ostala u prošlosti. Stanovnici su, iako ožalošćeni, odlučili da iz tog pepela podignu svoj dom iznova. Svaki korak kroz Hirošimu danas je tiha lekcija o miru. Jer istrajnost nije samo sposobnost da preživiš. To je snaga da iz najdubljeg mraka iznedriš svetlost. To je priča koju Hirošima šapuće svetu. Bez obzira koliko padneš, uvek možeš da ustaneš. Vidimo se do sledeće avanture. Ostanite sa nama.